Kod njih u stanu, kod mame njegove, njima je kupatilo u stanu 36 kvadrata. 7 meteri i ovako i 4... Koliko? 36. Kad ste vi bili kod moje mame u kupatilo, izvinjavam se? Ha? Da? Kad ste vi to bili kod moje mame, znači u njenom kupatilu, gde niko ne ulazi osim nje? Kad je to bilo? Šta? Kad je? Šta kad je? Kad sam... Kad sam jednom slučajno sam otišao i odneo sam pilat. Meni date pilat uvek ovde na parkingu. Ne, oj, a, to je bilo pre 100 godina, kad si bio mali. Beba, skoro. Možda se disinirao. I rodio si, i bio si u školi. Bio si u školi, pre podne si išao. Imao si razrednu nastavu u školi. Celu nedelju si imao domaćinstvo. Poteralo me i... Šta? Morao sam u kupatilo. Pa nisam ludo trpim, baba mi je rekla da nikad ne trpim. Evo i sad me je poteralo. Evo, poteralo me. Evo i sad moram. Šta? Što da trpim? Pa nisam ludo trpim.